Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. Postoji puno zadataka koje možete rešavati ili sa procentom ili sa primjenom proporcionalnosti. Jedan od tih zadataka je i 445. zadatak iz zbirke. Zadatak glasi: prodajna cena cipelarnika se formira tako što saberemo cenu materijala, troškove proizvodnje, zaradu prodavca i porez. Cena materijala od koga se izrađuje jedan model je 2200 dinara, troškovi proizvodnje iznose 40% cene materijala, od prodajne cene cipelarnika 25% je zarada prodavca, a 20% je porez. Pitanje je koliko je prodajna cena ovog cipelarnika. Mi ćemo ovaj zadatak raditi na dva načina. Za početak možemo da odlučimo da li ovaj zadatak da radimo sa procentima ili direktnom proporcionalnošću. Ajde, neka recimo prvi način bude sa primjenom direktne proporcionalnosti. Ovaj zadatak, s obzirom da imamo puno cena, ćemo da podelimo na dva dela. Prvi deo koji imamo je cena materijala i plus troškovi proizvodnje. Kako možemo da izračunamo kolika će biti cena materijala plus troškovi proizvodnje? Cena materijala je po tekstu zadatka 2200 dinara, a gledano po procentima to je 100% te cene materijala. Troškovi proizvodnje su veći za 40%. Mi ne znamo koliki su ti troškovi proizvodnje. I ajmo onda da formiramo proporciju. Dakle, mi znamo da će 2200 dinara kao cena materijala biti 100% te cene, a nas zanima kolika će biti cena, odnosno x, kad na tih 100% cene dodamo još 40%. Dakle, to kad saberemo, ukupno će biti 140%. Znači, 100% je cena materijala i dodatnih 40% je otpalo na troškove proizvodnje. Ovde smo dobili direktnu proporcionalnost, strelice idu u istom smeru, uvek crtamo od x ka naviše i imat ćemo da je to x prema 2200, da je jednako 140 prema 100. Onda pomnožimo spoljašnji sa spoljašnjim i unutrašnji s unutrašnjim. Dakle, imat ćemo 100 puta x, da je jednako 2200 puta 140. Odnosno, x će biti jednako 2200 puta 140 pa kroz 100. Možemo da skratimo ovde ove dve nule i ove dve nule i da izmnožimo koliko je 22 puta 140. X će biti jednako 22 puta 140, to će biti 280 i ovako još jednom 280, to će biti 3080 dinara. Dakle, cena materijala plus troškovi proizvodnje, to je 3080 dinara. E sad, dodatno, mi imamo situaciju da ćemo imati da je ovo naša cena konačna i u tu konačnu cenu morat ćemo da uključimo 20% poreza, znači 20% će biti porez, i u ukupnu cenu moramo da uključimo 25% zaradu prodavca. A ostalo je nama ova cena od 3080 dinara, gde spada cena materijala i troškovi proizvodnje. Dakle, ako ovde imamo 25% i ovde 20%, ispada da ovde imamo 55%. Drugim rečima, 3080 dinara će biti 50% naše konačne cene, a na tu konačnu cenu kad dodamo zaradu prodavca i porez imat ćemo 100%, ali mi ne znamo koliko je to, pa ćemo staviti da je to x. Dakle, opet dobijemo direktnu proporciju, možemo da napravimo ovako x prema 3080 i tako dalje, a možete kad dobijete direktnu proporciju ovako unakrasno odmah da množite, znači bilo bi isto, se dobije 55 puta x, da je jednako, pa množimo 100 puta 3080, odnosno imat ćemo da x jednako 100 puta 3080 kroz 55. 3080 i 55 možemo da skratimo sa 5, dole će ostati 11 kad 55 podelimo sa 5, a gore imamo 3080 kada podelimo sa 5 dobit ćemo 616. Pa onda 616 i 11 možemo skratimo 17, ovde će ostati 1. Da vidimo koliko je to 616 kad podelimo sa 11, možemo 5 puta da
Kažemo da se sadrži 11 u 61, 5 puta 11 je 55, oduzmemo 61 minus 55, to je 6, spustimo ovu šesticu, 66 podeljeno sa 11, to je 6, dakle ostaće ovde 56, dakle x će biti jednako 100 puta 56, odnosno x će biti jednako 5600 dinara. Dakle, konačan odgovor je 5600 dinara. To je prvi način na koji smo uradili zadatak koristeći se direktnim proporcijama. Koristili smo dve proporcije. Sada ću vam pokazati drugi način kako možemo da rešimo ovaj zadatak koristeći se procentima. Dakle, opet ovaj zadatak delimo na dva dela. Prvo da nađemo kolika je cena materijala plus troškovi proizvodnje, a kasnije ćemo izračunati kolika je zarada prodavca i porez. Dakle, imali smo da je cena materijala 100% i trebamo da dodamo troškove proizvodnje, to je 40%, znači to je ukupno 140%. Nas zanima koliko je to 140% od 2200 dinara. Odnosno, to je 140, možemo napišemo kao 140 kroz 100 u obliku razlomka, reč od menjamo sa puta, a ovo 2200 napišemo kao 2200 kroz 1. Možemo da skratimo ovde ove dve nule sa ove dve nule i to će biti jednako 140 puta 22, odnosno to će biti jednako 3080. Sad, druga stvar, da vidimo kolika je zarada prodavca i porez. Mi ovu cenu koju smo dobili 3080 dinara, ona je nama 55%. Znači 55% od naše tražene cene, ajde da kažemo od nekog x, pošto ne znamo koliko x, mada smo ga našli ovde u ovom prvom slučaju da je 5600, to bi trebalo da bude po tekstu zadatka 3800 dinara, odnosno 55 kroz 100 puta x treba da bude jednako 3800, odnosno x će biti jednako 3800, ćemo napisati kao 3800 kroz 1, pa podeljeno sa 55 kroz 100. Odnosno x će biti jednako 3800 kroz 1 puta, ovo ćemo sada da obrnemo, 100 kroz 55 i bukvalno dobijemo isto kao i ovo ovde. Tu možemo skratimo 3080 ovde sam loše prepisao, znači 3080 i skratimo 3080 i 55 sa 55, ovde će biti 1, ovde 56 i također ćemo i pomoću ovog drugog načina dobiti da je x, odnosno ta konačna cena 5600 dinara. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.